Jesen je donela mirise u naše domove, tako sam ja danas iskoristila jabuke i napravila ovaj divan dezert, zapravo vrećice od palačinaka sa dinstanim jabukama. Za ovaj dezert koristila sam standardne palačinke koje svaka domaćica pravi u svom domu. Jabuke sam oljuštila, isekla na kockice, izdinstala ih 5 minuta na puteru i dodala malo cimeta. Za ovaj dezert sam koristila već napravljene palačinke, oblikovala sam ih u obliku vrećica kao što to Francuzi čine, pa zašto ne bismo i mi. Svoje vrećice od palačinaka sam prelila karamel sosom, posula prah šećerom i dodala listiće badema. Vi možete orahe ili već šta želite. Uz ove palačinke odlično ide sladoled od vanile, bar tako Francuzi to služe. Ja sam dodala šlag i sebi uz ove palačinke pripremila sam jedno mleko sa cimetom i anisom koje tako jako lepo prija i odgovara uz ove palačinke. Mislim, ja tako volim. Vi se odlučite za varijantu po vašem ukusu. Želim vam prijatan dan. Lajkujte, šerujte, zapratite kanal ako već niste. Hvala, pozdrav!